Na, és itt van a segítők. Kad pas osjeti, kad pronađe drogu, kako reaguje? Svaki pas najavu pronalaska opojnih droga radi tako što će grebati, lajati. Svaka droga sadrži neku vrstu mirisa koju pas otkriva. Kao što su marihuana, heroin, ekstazi, kokain, hašiš od tih droga. No. Aleksandar Vulin umešan je u transnacionalni organizovani kriminal, ilegalni šverc narkotika i zloupotrebe javne funkcije. Navodi se u saopštenju Kancelarije za kontrolu imovine u okviru Američkog ministarstva financija. Odlukom da se on sankcioniše, žele da navode pozovu na odgovornost sve one koji za svoj lični interes i političku agendu narušavaju mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu. Ministarstvo neće oklevati da cilja aktere koji zloupotrebljavaju svoje položaje za ličnu korist, istovremeno podrivajući efektivno i demokratsko upravljanje na Zapadnom Balkanu. Pored zlonamernog ruskog uticaja na Srbiju, kojem je držao širom otvorena vrata i povećanja korupcije u srpskim institucijama, Aleksandar Vulin dodaju održava obostrano korisne odnose sa trgovcem oružja Slobodanom Tešićem i pomaže da se Tešićevo nelegalno naoružanje nesmetano izvozi van Srbije. Ova dela uključuju i korišćenje njegovog autoriteta radi lične koristi, uključujući umešanost u lanac trgovine drogom. Ja prosto ne mogu da zamislim kako taj čovjek može u konkretnoj situaciji da ostane na toj funkciji koju trenutno obavlja.